Biću iskren, mi nemamo neku saradnju sa opštinom Bela Palanka, oni su tako procenili, na njihovoj teritoriji se nalazi ta bazilika za koju je reagovao i patrijarh Irinej, ali mene interesuje čisto od vas da čujem kao profesionalca kako je vaš stav. Naš stav je od samog početka u vezi te bazilike veoma jasan. Bazilika je otkrivena na teritoriji koju pokriva Niški zavod i naša uloga jeste da štitimo kulturna dobra na prostoru koji pokriva 1/3 Srbije. Dakle, to je teritorija Niškog zavoda i sa jednakom pažnjom se bavimo i Pirotom i Belom Palankom i bilo kojim drugim nepokretnim kulturnim dobrom. Tako je. Što se tiče zavoda, mi smo preduzeli apsolutno sve korake i sve mere i stručne i u smislu zakona i propisa da se bazilika sačuva. Nažalost, Republički zavod koji je centralna institucija zaštite doneo je drugačije rešenje, poništio je sva naša rešenja i dozvolio zatrpavanje. Međutim, mi smatramo i dalje da to nije ispravno, nismo promenili svoj stav, smatramo da je bazilika jako bitna i da je treba sačuvati na ovaj ili onaj način. Postoji rešenje uvek i ono što mi planiramo da uradimo jeste da se obratimo Upravnom sudu jer nam je to ostavljeno kao pravna mogućnost. Dakle, tražit ćemo da sud odredi ko je bio u pravu i šta je definitivno ono što je trebalo sa bazilikom da se desi. Nije valjda da ćete se suditi sa vašom centralom, da tako kažem? Pa, mi radimo svoj posao odgovorno i u skladu sa zakonom i uvek izvršavamo blagovremeno sve što nam se da i ako je cena spašavanja jednog nepokretnog kulturnog dobra i časti institucija zaštite da se sudimo sa centralnom institucijom, tako će i da bude. Ono što nam je ostavljeno kao pravni lek mi ćemo iskoristiti. Nema tu ničeg lošeg, to je prosto tako. Mnogo pitam, nije li tu politika malo ili neka navodna štednja? Šta bi trebalo se uraditi da se sačuva bazilika što se tiče koridora? Bilo je dovoljno vremena za razne varijante i razna rešenja. Mi smo, kažem, u skladu sa trenutnom situacijom i okolnostima davali predloge, međutim, nijedan od tih predloga nije do kraja usvojen i rezultat je ovo što se desilo. Naša služba je u svakom trenutku bila spremna da izradi elaborate i za konzervaciju in situ i za izmeštanje. Mnogo toga smo uradili. Bili smo na mnogobrojnim sastancima sa ministarstvima, sa Republičkim zavodom, sa investitorom, međutim, očigledno je da u ovoj zemlji na tim nekim nivoima stvari se ne rade kao što se rade na nivou na kome smo mi. Dakle, mi koji smo ovde na terenu drugačije shvatamo stvari i drugačije se bavimo problematikom, mnogo zbiljnije, mnogo detaljnije i mislim da je to jedini način da se zaštite interesi ove države. Dakle, nije samo interes koridor, odnosno izgradnja autoputa, interes je i zaštita nasleđa i tu nema prioriteta. Prioritet je jedno i drugo. Blagovremenim, ozbiljnim reagovanjem i sa ozbiljnim stručnjacima sve može da se dovede u red i sve može da funkcioniše kako treba. U suprotnom, imamo ovakvu situaciju da dve institucije koje zapravo treba da rade koordinirano imaju potpuno oprečna mišljenja. Nije valjda da onaj hrast ima veće značaje od bazilike? Pa, ne bih da sudim o tome. Mi smo Zavod za zaštitu spomenika kulture, Zavod za zaštitu prirode, pričat će o hrastu i već je puno toga rečeno. Znači, mi radimo svoj posao i štitimo ono što nam je ova država poverila da štitimo, a to su nepokretna kulturna dobra.